Ispred Demokratske stranke Srbije, mi ćemo da položimo venac za nekoliko minuta. Ja sam samo hteo da dam izjavu u vezi svega toga što se dešavalo na današnji dan, kao što svi znate, pa da se mnogi ljudi zaboravljaju da je na današnji dan bila jedna od najgorih stvari za našu zemlju za zadnjih ko zna koliko godina, da su NATO zlikovci bombardovali našu zemlju. Posledice su katastrofalne. Oko 3000 ljudi je direktno nastradalo, a posledice tog bombardovanja ko zna koliko se još reflektuju u mnogim drugim stvarima, kao što su bolesti i druge stvari. Znači, mi jedan mali doprinos hoćemo da damo tome da položimo venac ljudima koji su nastradali nedužni, i to je da kažemo da naša stranka u svim tim akcijama zadržava status neutralnosti, odnosno zagovara status neutralnosti zemlje, i političku i vojnu. Recite mi, da li vam je poznat podatak koliko je Palančana stradalo u ovim ratovima? Palančana ovde koliko ima na spomeniku, to je jedno 15-20, ali ja nemam tačnu informaciju koliko. Sigurno da je i više, ovde samo sigurno da je više, ali brojke se ne znaju. Mislim, ja ne znam tačno brojke koliko je ljudi nastradalo. Ovdje na spomeniku, kažem, ima otprilike takav manji broj, ali sigurno je više.